Majka ne želi da vidi svog sina koji je počinio tragediju u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Dečak ubica koji je u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na Vračaru ubio 9 učenika i radnik obezbeđenja počinio krvavi pir da bi naterao majku da pati, saznalo se iz izvora bliskog istrazi. Mukotrpan je posao istražitelja bio kako bi ikakvu informaciju izvukli iz dečaka, naročito razlog zbog čega je počinio masovno ubistvo Ribnikaru. Istražitelji ni u jednom trenutku kod njega nisu vidjeli trunku kajanja, na kraju se ipak otvorio i izustio nekoliko rečenica. Rekao je da je ključan trenutak bio kada mu je prišao čuvar Dragan Vlahović i da je tada odlučio da krene u tragediju. Uprkos tome što je uranac pakovao sve što mu je bilo potrebno za krvavi pir, pištolj i molotovljeve koktele, bio je neodlučan. Razmišljao je da nazove majku i sve prizna, a onda se pojavio radnik obezbeđenja koji ga pitao zašto kasne na čas i rekao da treba da požuri. Tada je pomislio da je provaljen i likvidirao je Vlahovića, a onda nastavio dalje da ubija. Tada ga je obuzeo strah, kaže sagovornik. Na to je dečak dodao da mu je žao što ne može da vidi majku kako pati i da mu je žao što nije video to kad je saznala šta je učinio. Kako se saznaje, majka dečaka ne želi da vidi svog sina. Ona ne može da ga vidi očima, ne može da ga pogleda nakon onoga što je uradio. Iako još uvijek u šoku, zna da ne bi mogla da stane ispred svog sina kao i da ne bi želela da čuje bilo šta od njega. Jednostavno ne zanima šta on ima da kaže, ispričala je prijateljica majke dečaka. Prema njenim rečima, majka dečaka ubice se potpuno izolovala. Ona se gotovo ni sa kim od prijatelja ne čuje, od kojega se ogradila. Svesna je da je upravo njen sin počinio najteže krivične delo u istoriji Srbije, kao i jedno od najtežih u svetu, kaže sagovornica.